Dobro jutro, drugari, dobrodošli u još jedan novi video. U današnjem klipu napokon imamo za čačak, danas je petak. U prethodnih dana smo baš puno radili, mjesec dana unazad, non stop smo bili aktivni oko auta. Sinoć smo se pakovali do 1 sat uveče. Petak idemo dan ranije da bi ono, vidjeli stazu, da bi vidjeli sve, da ne bi jurili ujutru, pošto je dalek put, pa da, ono, ako krenemo tipa u subotu ujutru, umoran si, treba da voziš i tako dalje, pa bolje ono, reko, krenemo da ranije, tako da, vidimo se tamo. Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list. Spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play. Bili smo u čaču, tu je kompaktić. Tu je još jedan kompaktić. Čekamo još jednog kompaktića. Pa ćemo da se poređemo tri kompakta. Dominacija kompakta, ljudi. Evo, od danas ide dominacija kompakta. Pošto je danas petak, sređuju stazu, možda nas pusti samo da probamo da vidimo stazu, koji krug čisto je, da istestiramo auto, pošto ga nigde nismo probali. Ovo je, dečko vozi 316. Ej, voziš 316, tako se i čuje. Može, slobo, gas. Šasi je i bivši motor. Prodajemo felne za drift. A? Nek se ljuti, ve. Ko se ljuti, tuti fruti. Driftamo sa ovo. Sa RC 090. Sa RC 090, pa da. Pa mi se ne foliramo. A neće, vozimo čelične, ajde. Skidajte čelične, ajde, da montiramo ljudske felne. Inače, staza je baš brza i baš lepo sređena. Ne pamtim kad je ovako lepo sređena bila staza. Sve gume su pofarbane. Baš je lepo. Petak je. Poznavanje staze, kiša pada. Utisci, katastrofa. Auto nam ne radi, ovaj auto ne radi, nijedan auto ne radi, ovaj se upalio ovamo, ne znam da li vidite. Nikad gori čačak nije bio nego ove sezone. Katastrofa. Evo, vidite, tu negdje, katastrofa. Ovo je nabio vodu u cilindri, naš nabio ulje u cilindri, a ne znam, katastrofa, ne znam da li ćemo uopšte da vozimo sutra. Danas je inače petak, dobro je da smo u petak došli da probamo nešto, katastrofa. Ne znam, ne znam šta da kažem iskreno. Isterali smo vodu iz klipovi, sad radimo. Uterujemo dobro. Uterali smo dobro, sad bata ide da ga proba. Skini jednu čorapu, skini moje majke. Ej, skini još jednu čorapu, brat. Skini običan. Jednu si skinuo, još jednu da skineš, brat. Ne treba ti kao. Mora kao ga. Koliko je sati, ljudi? Ne valjda povoda se izvadi.
Kako, gde su? 9:25, dobro, još popravljamo kola. Brate, šrafu za magistralu ispod ove. Šrafu, a ovo? Ne, Vega, kude? Ej, imamo muku, ali imamo i nauku. Ajde, nasmejte se malo. Če si prespavao ovde? Če pušimo cigare? Ugasi na muziku ovaj. Ne čujemo pesme. Pa ti nisi jači od nas, brate. Da ne bude jači od nas. Višak. Višak. Ko je reče da je višak? Klap, treba sad spisao. Klap, ne treba nam klapna. Žičku. To ne sme mnogo da se... Ajde, će bude li majstere? Če bude? Če bude zdravljeni? Ako ne da vas sutra sigurno. Da. Ne, jedno treba izvučeno. Maslo mi je dostalo. Gospodine, moram da priđem tu. A, ja rekao da... Al pazi, ide krupan kadar. A, nisam mu poslao snimak, jer je odjao i nisam mi zašto na televiziju. Da, da, da. I čao drugari, dobrodošli u današnji dan, subota. Krećemo da treniramo, mislim ne još, prošli smo tehnički pregled, onda ide posle briefing za vozače i onda kreće trening. Prebacili su nas što se tiče treninga, jedan da trenira u pro, jedan da trenira u street, kako bi imali više vremena da treniramo. Auto smo popravili sinoć, mislim vidit ćemo koliko smo ga popravili jer nismo ga još probali. Nadamo se da će da nas posluži lepo danas. To je to, vidimo se, obaveštavam vas. Krljamo ipak. Ipak ćemo da probamo da vidimo, da ostvarimo neki rezultat, ako uspemo, ipak vozimo tuđi auto pa ćemo da probamo. Hvala ako puno Stefanu. Ako bude bolji, prepuštam i mesto, to je to. Tako je. I ako bude bolji, opet. Dobro, brate, samo gas, samo gas. Nam je startni broj 97, Darko Veličković. Čekamo sudije za drugi krug Miloša Šomija Marjanovića. Posle prve nule, ovde stižu prvi, samo da čujemo koliko. Dvadeset i pet poena za Miloša Šomija Marjanovića.
ukupno u kvalifikacijama, a kao što smo rekli, sledeći takmičar 97 Darko Veličković. Darko je takođe član Forza Drift tima. Broj 97, a da čujemo bodove za njega. Molim vas, svežite ga, gospođo. Ali posle prvog 97. Domaći zadatak za klasu Street danas definitivno. Bravo! Je, pošto sam pozemio auto Stefana Stolića, a prvo mesto u kvalifikacijama trenutno 75 poena, najbolji trenutno, znači oduševljenje, ne mogu da vam opišem. Sve to ide na žalost njemu na štetu. Borio se, ali nažalost, nula za. Od Stefana Stolića, tako da Stefan Stolić automatski ide kao prvi polufinalista. Sad to, nažalost, ispada malo bez veze, ali pravila su pravila i tu su da se poštuju. Tako da, nažalost, Darko Veličković jako imao najveći broj bodova u kvalifikacijama za klasu Street i mogao je sa autom koji nije njegov, to je od Stefana Stolića. Opet Stefan Stolić je imao najmanji broj bodova i on kao osmi prolazi dalje, to je on je prvi polufinalista. Nažalost, na sreću i nesreću, ne znam ni kako da kažem, pošto sam ja prvi, a Stefan Stolić osmi, mi smo prvi par, a pošto smo delili auto, a Stefanov je auto, Stefan ide dalje. Hvala svakako Stefanu na pozemljenom autu. Jako mi je krivo što sam izgubio šansu i jako sam imao najviše poena u kvalifikaciji, bio sam prvi, jako mi je krivo što nisam dobio šansu i što nisu promenili parove, što SDC nije promenio parove, a dešavalo se to ranijih godina, ali nema veze, nije bitno. I dobrodošli, nedelja danas, danas vozimo DOC, pošto sam bio prvi u kvalifikacijama, omogućili su mi da vozim DOC. Pošto nemam auto, Simba mi je pozajmio auto, tako da ću njegov auto da vozim. Pa se vidimo, vidit ćemo koji će rezultat biti i šta će biti. Uživajte. Pošto mi je Simba pozajmio auto, sad ću vam pokažem kako ja vozim. Evo, ovo je Simba, ovo sam ja.
I opet mi nije dovoljno dobro, opet mi se ispruže noge do kraja. Kreću od 2, tako da ćemo lagano da se izvozamo, ja mislim, pošto ja i Simba vozimo isti auto. Nadam se samo da će da posluži auto, jer i Simba i ja smo sileđije, pa da ne slomimo auto. Trebamo da slutaju u box, što krenu kvalifikacije. Broj 97, Darko Veličković, BME 36, V8 40. Thank you.
i sjajnih 40 bodova za Adama Vasa. 40 bodova, bravo! A da, evo i sudije pohvale, evo pritisak. Za njega. Ako se ne varam, Simbin auto. Nedelje, danas se vozi DOC, ja sam vozio, omogućili su mi da vozim, ja sam vozio DOC sa Simbinim autom. Simba mi je pozajmio auto, nastupao sam 18. i imam trenutno 53 poena, 14. sam u kvalifikacijama, tako da hvala veliko Simbi i naravno Stefanu Stoliću za jučerašnji dan za SDC-a. Tako da vidimo šta će da se desi, da li ću uopšte da uđem u top 16 ili će imati još nekih vozača koji će da dođe do top 16. Trenutno sam 14. Idemo, revijalna vožnja, DOC, top 32, bio sam 16. Ajde, Ranko, vozi! Ajde, Ranko, leti da! Thank you.
Možemo da krenemo sa prvim parom. Darko je u crvenom kupeu, Novica u belom izbrendiranom kupeu. Darko. Sudija daje zeleno svetlo, možemo odmah u drugi krug. Sada je Novica lider, Darko Veličković Chaser. Praga Race je zadužena da vi odmah možete to da ispratite i da vidite i rezultatski kako su takmičari prošli. Zapratite njihov sajt. Kasni malo Darko u praćenju i sada čekamo sudije, a sljedeći par Dario Foler. A
Publika, molim vas, pratite se sina, nije to da sam rekao pre dva minuta, kada završi vas u sprint, ovdje to grejt, Darko Veličković. Prve runde, Milo Bukarilo!